Pa dosta lakše nego prethodna, sigurno. Eto, verovatno je Gojko sve rekao, sigurno da ne je bilo mnogo teško, mnogo pritiska, eto ta poslednja utakmica odlučivala hoćemo li proći ili ne. Pokazali smo sinoć stvarno da umemo da se izborimo sa tim pritiskom i da kad je najteže pokažemo svoj karakter i pobedimo utakmicu. Eto, sad nam preostaje Japan da potvrdimo to četvrt finale i kasnije čekamo protivnika, pošto se još uvek ne zna iz druge grupe na koga ćemo ići. Lično, koliko ti je pao onako teret sa leđa, s obzirom da ste jako važnu stvar radili, mnogo bi, slušali sinoć u tvoje sajtaše, kažu da ne smije ni da pomisliš šta je bilo da ste Pa stvarno, ni jednog trenutka niko od nas nije pomišljao da možemo da izgubimo. Od početka smo znali da ćemo sigurno pobediti, eto samo smo trebali to da pokažemo u bazenu, kao što smo i uradili. Počelo je malo stegnuto, sigurno. Videli ste sami, gubili smo 4-2, pa 5-4 i eto na kraju smo prelomili kad je bilo najbitnije. Pa sigurno, sve vreme kod nas odlična atmosfera, nijednog trenutka nije bilo to problem, ali sigurno da je mnogo lakše, da se lakše diše sad kad smo obezbedili to četvrtfinale, na koga god da igramo nije bitno, isti su podjednaki su protivnici iz druge grupe, tako da eto, čekamo da se pravimo za tu utakmicu. Moram te pitam za podršku, imali ste lepo i lepo je bilo vidjeti košarkaše i druge sportiste na... Jeste, stvarno je prelepo izgledalo. Evo ovim putem bih želeo svima da se zahvalim koji su došli da nas bodre, sigurno nam je to dosta značilo u sinoćnoj utakmici. Sledeći meč sa Japanom, Gojko rekao da su jako tipični, ali poslednja se pobeda tu nešto nam dovodi. Pa ne... Koliko bi znači on za pripremu? Pa sigurno da nam znači, opet, eto i oni su pokazali protiv Grka, su vodili 7-4 i na kraju u završnici izgubili 8-7. Sigurno da će biti opet neizvesno, igraju taj neki drugačiji vaterpolo, dosta su manji od nas sitni, tako da ne odgovaraju ni jednoj ekipi, ali opet ne smemo da se opuštamo, bez obzira koliko god smo jači od njih, moramo to da i pokažemo u bazenu. Takođe reče da ostajete na bazenu, mislim, bilo je priča da ćemo promeniti bazen, da ćemo igrati na zatvorenom, ali eto, jutros informacija je došla da se možda i ne menja, tako da, mislim, kako god. Kako pa izgleda dobro, samo je malo, eto, to što je voda mutnija, što je dosta hlorisana. Jedino je to neki problem, ali dobro opet, kako je nama, tako i drugima.